Čuvari tradicije, kulture, narodnih pesama i igara, članovi ansambla Frula nastavljaju sa svojim aktivnostima i u narednom periodu. Nedavno smo uživali u njihovom koncertu u Raški, a sada će svoje umeće prikazati na takmičenju u Valjevu. Predjubilarni koncert koji je održan i koji je stvarno bio jedan od najbolje organizovanih, ne samo u Raški, nego uopšte šire, i gde smo pobrali mnoge simpatije svih tih ljudi koji su bili na tom koncertu. Mi nastavljamo dalje sa radom, jer uvek sam govorio da deca nikada ne treba samo da budu u sali, da jednostavno budu na tim probama, nego treba im dati i vreme da oni pokažu to šta su radili tokom godine i šta je urađeno tokom godine, i da jednostavno na taj način naviknu da moraju da budu i u takmičarskom delu i u tom nekom revijalnom delu, da jednostavno znaju srž i suštinu šta je u stvari folklor. Mi posle ovog koncerta imamo u nedelju 12. maja imamo u Valjevu, posle dužeg vremena, mislim da je nekih 8 godina, taj mali zlatni opanak. Nažalost nismo mogli ići na Zlatni opanak gde su predstavnici prvog ansambla, jer tada smo imali već svoj taj veliki koncert, tako da sada malo u vatru bacamo i igrače koji treba da naslede tu garnituru igrača prvog ansambla. Prijavili smo se u sve tri kategorije koje su u tom takmičarskom delu. Koji je to uzrast dece? Koja grupa ansambla i po koliko ih ima u grupi? Mi smo odlučili da to budu deca od 2. do 8. razreda. I tako smo napravili klasifikaciju, to jest grupaciju u kategorijama koje će se oni predstaviti. Imaju tri kategorije, deca koja su od 2. do 4. razreda, možda jedno i peti razred, oni se takmiče u toj najmlađoj kategoriji, deca od 5. do 6. odnosno 7. razreda u srednjoj kategoriji i deca 7. i 8. razred u toj starijoj kategoriji dečjih ansambala. Tako da kažem, naš ansambl, naš grad imaće predstavnike u sve tri kategorije i nadamo se da ćemo na najlepši mogući način predstaviti prvo sebe, svoj grad, deca, ono što su pokazali u sali tokom vežbanja i rada, i to je jedna velika satisfakcija za celu tu decu koja, znači, dolaze na probe. Kako će se predstaviti? Koliko će trajati njihovi nastupi? Kakve su propozicije? Tu ima, tako reći, 4 ocene koje se dobijaju. Prva ocena je za narodnu nošnju, druga ocena je za stil igranja, treća ocena je za aranžman koji je urađen i četvrta ocena sveobuhvatna. Znači, celokupan taj skup svega toga je ta četvrta ocena na tom takmičenju. Deca u mlađoj kategoriji, najmlađoj, predstaviće se igrom iz Leskovca. Deca u srednjoj kategoriji predstaviće se igrom iz centralne Srbije i deca u starijoj kategoriji predstavit će se igrama iz Pirota. Postoji minutaža, ograničenje vremensko, gde treba deca da se predstave, i to je 6 minuta. Ide se uvek na soluciju da to traje manje, da ne bi prešli i da ne bi bili diskvalifikovani. Tako da, kažem još jednom, to je 6 minuta. Mi smo odradili igre sa tim sečkama koje traju od 5:30 do 5:50 minuta, tako da ostavit ću mali luft da ne bi prešli u tu rizičnu grupu, da ne bi bili diskvalifikovani, i jednostavno ova 3-4 dana sada prestoji da se to dobro navežba, da se elementi narodne nošnje dobro slože, da to bude originalno iz svih tih krajeva koje oni predstavljaju. Kako teku pripreme i da li se deca raduju takmičenju, pošto ste mi rekli da u toj kategoriji nije bilo baš nekih takmičenja do sada? Jedan određeni deo od njih 40 koji odlaze, 43, nekih 15-ak maksimalno je bilo. Ostali nisu bili, tako da veliko je uzbuđenost i sve to. Malo nam je sve ovo poremetilo, praznici gde se nije radilo, gde nismo imali probe i sve. I onda jednostavno taj vremenski period nam je malo bio sužen, tako da, eto,
radimo do kasno uveče, jer kao i sami što znate, naš ansambl radi na dva mesta, dve prostorije, radimo u Domu kulture u gradu i radimo u osnovnoj školi Sutjeska. I uvek kada se poklopi taj termin da u Domu kulture ima neka predstava ili neka bioskopska ili pozorišna, nama na raspolaganju ostaje osnovna škola Sutjeska, gde svakodnevno imamo probe i gde jednostavno to nam je jedna druga kuća sada našeg ansambla, tako da radimo, koliko budemo uradili, normalno da je to prvi okršaj i da deci ne treba zameriti ako pogreše i ako nešto urade, ali jednostavno da deca osete sam taj duh i da jednostavno izađu iz konteksta sale gde vežbaju, da ne bude samo u zatvornom prostoru, da samo dolaze na probe, odlaze kući, dolaze na probu, odlaze kući, jer jednostavno tada nemate ni uspeha, ni tada nemate priliv igrača koji dolaze u ansambl. Kada u nedelju krećete za Valjevo? Krećemo ujutru negde oko 5.30, da bi na neki način lagano stigli do Valjeva. U Valjevu moramo biti najkasnije u 12 sati, tu imaju neke propozicije koje treba pre da se odrade i onda je takmičenje, ako bude lepo vreme, na gradskom trgu na otvorenoj sceni, ako bude kiša, bit će u Centru za kulturu, to je Domu kulture Valjeva, tako da, eto, polako se pripremamo i vidjet ćemo šta ćemo raditi.